Ne kaže posle zašto. Da. Ptica je bijelo plava. Odlično. Treba 10 praznih lista. Nema ovdje ništa. Komentara, prazne, sudije. Samo jedno Znao sam sve. Nisam. Telo je bijelo plavo. Čute. Broj Alke znaš. Možda ni ništa. Bijelo plavi. Sad ova ptica ide na ime Božida Dedo. Mlada. Isto mlada ptica. Koji ni način. Obično vode. Transporter. Isto. Da mrdne. Ček, nešto nisi dobro. Koji si ti odgajivač? Društvo koji ti je broj? 81. 81. Koji si ti broj odgajivača? 1, ja sam predsjednik od Dobro. A broj ptice? 003. 003. 003. Dobro. 17. To je taj broj. Dobro. Njega vada. Broj 1. Hajde. Možda ptica isto tvoja? Mladi tvoje. Juniori pojedinačno ima... Neka ptica od Kevinovog cepa, čista. Cepa na strani. 15. Samo da vidim gdje je ona. Gore da stavim. Evo, poklopi se. Vasa, gdje su poklopi? Cepite nekog krotona, najbito mi čovjek, samo se. Stavim jednu kapu s malo šećera, pa kad sijete broj slave I vi ste donesli. Gdje su to bilo? Ne znam, gdje su to bilo? Još jedan. 6. Tako je ptice da izmasiraju, znaš kako pevaju. Nije bilo. Hvala bela ptica. Teško. 0,39 prosti dan. Čujete, slabo smjere. Da ste pojačavali te? Ne, približite se na kameru. Ovo je malo. Eko je počeo koji sad. U levi se ne dešava. Evo svijetku se to je koliko. Pare se čuva malo. I koga? Malo prebelo. Evo ti koga. Pa evo je malo prebolje. Tri kogati, pa evo isto su. Sviku su. Evo, cvoge, lupu žabu, cvr. Nije kao čuču. Ne.
Ovo će da budu prvi. Ovo je već. Ovo je već druga. Ona je bila na ne, a svaki na kup. Snimaš ti ovu sunčeka desnu. Da, pa dobro. Sve znam, desnu, desnu, čuva vodu taj njega. I ovo mu je odlično. Jedna i druga dobra ptica, nema što. Taj levi bolji su mislili da Oba su oba da. Oba da reži. Mogu ti kažem šta se ovaj koliko što. Ja? Šta ti rade? Kaš tu udara je, gledaj kako ptica ćeš predsjediti. Nema. 25. 26. Šta da ti rekao? 25, 26. Ja sam prvi. 25, 26. Ja sam rekao. Nema kad su upašao ptice. Znaš da je spet i ti me onda sjeda i ja kažem pa po 20 sina. Zato što ta ptica prvo sam rekao kad otvori puno odjednom 5 ljudi. Evo ga, čuti. Женя. Vrli. Potpudajka. Voć. Ocanje. Potpudajka. Iđo. Ocanje. Dupla žaba. Skukidam. Znaje, ovo će preskočiti u plobe. Ševa. Dobra ptica, Vrli vrt. čovjek kupio što. Opet potpudajka. Skukidam. Ja sam da u školu. Zlaje, ova ptica pobeđuje, plava ćela. Zapamti što sam ti rekao, to je prvo. Šta ti je briga, medalju tu si uzeti. Tu će se moje ime. Ali to procentualno mnogo malo. Moje savjet ljudi, lepo je to 30-40 tura, ali ptica koja otpeva 25 tura vrhunskim glasom, uzima medalju. Ne znam da li je Beli, mislim da je uzeo, imao je 10 tura manje, uzeo medalju. Znači, ne voli samo da kamrišemo, lepo je broj tura. Zlatko je imao najveći broj tura kod starih ptica, najveći broj poena, 2 ture slobodno više. Otišao u mesto prvo. Znači, gađite obavezne ture, ali pre svega gađite glas. Ja sam malo dočaran glasom kod naših stavuljara. Ako to bude išlo u ovom pravcu,
i raspevajte malo više ptice. Parovi su bili, svaka druga ptica ne raspevala. Jedna peva, druga se ne čuje, jedna peva, druga se ne čuje. I možda oceniš čoveče. Mašemo tamo, klanjamo se do nešto peva da učuti već napravio 89 pojena, čujemo ovog drugog, ovaj kad stane ostajalo. Samo zbog toga, da ne potpiše, što je ne raspevao, ništa drugo. Ajde, prvo je takmičenje u sezoni, da kažemo da ima vremena, sve, znači, malo više. A te ptice što ne zatvaraju ture, nego pevaju med, pa vrli vrt. Kako to bodu? To se isto, ne, to se ne bode. Pola ture se ne boduje. Niski den se ne boduje. A čuješ eto šta je? Ni krokodilu se ne bode na pola. A njemu. Super. A leva malo se širi. I sad ćeš da kažeš šta si mu šapnu kao ja. Ne, nije. Super. Što se mene tiče, uopšte nemam nameru da ocenjujem ptice koje nisu raspevane. Nemam nameru da sedim, da napinjem uši i da razmišljam da li je ta tura ili nije ona tura. Ako odgajivač ne može svoju pticu da spremi da peva, on nema pravo mene da maltretira ili kog... To je moje mišljenje. Da maltretira bilo kog sudiju, da mi napinjemo uši, da razmišljamo da li jeste ili da nije, i da bi sutra dan neko mogo, da bi neko sutra dan mogo da kaže pevala ptica ili nije. Bilo je nekoliko izuzetno dobrih ptica, pogotovo kad govorim mladih ptica, parovi neraspevani i u kategoriji starih ptica bile su dve dobre ptice. Imali su greške neke male, dve ili tri dobre ptice, imali su greške neke, ali su, to je vrlo interesantno, pevali preko 100 pojena, mislim 100, jedna 115, jedna 118, što je za staru pticu i što je vrlo bitno, jako dobri glasovi. I ja imam informaciju da su te ptice i parene i da, znači da su to ptice koje zaslužuju da idu u pripod i da budu dalje negovani i forsirani. Organizacija je bila dobra, nama niste smetali. Stvarno nikad manje, nikad ste se manje niste čuli da ne povedi. Normalno i mirno da sudimo. Nikad manje, od kad ja sudim, ne znam, nikad se niste znači što se mene tiče, nemam namerno stvarno da poredim našu pticu sa malinojima, jer to su dve različite ptice. Mi nismo stručnjaci da možemo da ocenjujemo ptice u klasi malinoa, zato postoje ljudi koji su mnogo kompetentni od nas i oni neka rade svoj posao, svaka njima čast. Ja isključivo ovog puta govorim znači o našim pticama, o našim samojarima, šta je to i šta je bitno. Bitno je da imamo mi definitivno neki napredak iz godine u godinu, mada sam ja lično očekivao ove godine i malo veći broj ptica ovde, očekivao sam i malo bolje ptice. Ali, ok, o tom potom, hoću da vam kažem, znači sad će Setko verovatno da se javi da vam kaže, imat ćemo od 3. do 5. takmičenje, znači Balkanski kup u Makedoniji, ljudi su se potrudili maksimalno, obezbedili idealne uslove, da znate, svi takmičari, znači svi takmičari, svi ljudi koji imaju ptica, ne da nosite tamo neke ženke i neke škarpe, znači ljudi koji nose ptice imaće bezbedne smeštaj, koliko ja znam, znači takmičenje taj 3., 4. i 5. i mi bi trebali 3. uveče da se javimo ili najkasnije da se ljudi jave 4. ujutru do negde 6-7 sati da bi moglo se izvršiti prijem ptice, da bi moglo regularno da traje. Verovatno će biti, ja ne znam, razmišljaju oni da budemo dve, ako bude veliki broj ptica, ja čekam da bude preko 100 ptica, da budu dve garniture sudija. Jer imamo umeđu vremenu i dvojicu sudije iz Makedonije koji su položili za srpskog pevača Slavojara, pa ćemo da vidimo znači šta ćemo i kako ćemo, da se potrudimo da u toku jednog dana sve odsudimo, a ako ne, morat ćemo da ostanemo i nedelju prepodne da sudimo, ali o tom potom ne. I još nešto, ja ću dati predlog, znači o tome se razgovara, a imamo i informaciju, znači od strane sudijske organizacije, a i od KOM-a, jer ja sam siguran kad budemo išli za Italiju sad, tog 8. u Čezenu, neke stvari ćemo morati tamo ljudima da objasnimo. Kad budemo objašnjavali, mi ćemo morati neke svetske normalne standarde da se uklopimo. Znate, neke stvari, koliko smo imali u početku neka pravila za koje ja smatram lično da su bila vrlo dobro i vrlo kvalitetno u smislu trojice sudija, poverenje, nepoverenje, bolje se čuje, lošije se čuje, imat ćemo verovatno pritisak sa njihove strane da sudi po jedan sudija. Biće to možda malo naporno, možda ćemo mi kolekciju, oni će insistirati na svemu, ali možemo mi da napravimo neku prelaznu fazu, znači neku prelaznu fazu da jedan sudija potpisuje, a da neko bude uz njega da mu pomogne, jer ipak ljudi, 4 raspevane ptice, to je glava kao košnica puna pčela. Znači da vidimo, napravit ćemo neku prelaznu fazu
to uradimo, ali očekuje se, znači da insistira se na tome, jer vođe uzgoja i ljudi ispred sudijske organizacije SOFA insistiraju, znači pogotovo vođe uzgoja, na tome da uđemo u te tokove kao Malinovđije, znači vođe uzgoja neko ko zajedno sa nama radi na tome, na priznavanju rasi. To su ljudi koji imaju veliki autoritet u svetu i koji su nama pomogli da mi uspemo, znači, da uđemo u ravnopravnu trku za dobijanje ovog Kanarinca Slavojara. Ako su oni već to uradili i potrudili se, i ako su autoriteti u svetu, a i taj svet i od njih isto očekuje da učestvuju u tome, mi ćemo morati u jednom trenutku, znači da ono što se kaže, da prilegnemo i da to odpoštujemo. Može da se sudi. Jedan sudija može da sudi, mora bude malo koncentrisan i navići ćemo mi na to. Možda je nama to malo teže, mi smo ljudi svi koji imamo više od 60 godina, ali imat ćemo mi ovde mlade sudije koji imaju po 30, 35, 40 godina, mlađi mozgovi, više mogućnosti, bolje čuju, verovatno će da oni lakše to sude u nekom vremenu koje je pred nama. Eto, toliko. Makedonije koji smo vas ispoštovali, došli smo da damo učestvo na ovom vašem turniru i učestvovali smo sa prijateljima. Isto tako vas pozivamo na tu Balkanijadu i sa istom željom da se družimo. Toliko od mene. Očekujemo vas u Skoplju. Hvala najljepše. Tako i treba. Kako treba. Nemojte posle da suđenje je bilo korektno. Nemojte da bude takmičenje u Kragujevcu, pa kad ste u Beogradu bilo ovako, bilo onako. Sad što se kaže ovde, to je to. A nema dalje žvakanje. Da ti kažem, Mile, kad smo već i kod toga, Beograd je nivo što se tiče drugih takmičenja. Ne podcenjujem nikog, ali čim se ode odavde, peva se druga pesma. Ali to je njihov problem, neka rade kako hoće, a ovdje ima da bude kako treba. Ti kad snima, ovo će sve biti tamo šta je ovdje rečeno i šta sam pitao. Normalno. Ne može posle niko da kaže u Beogradu je bilo ovako. Ne, u Beogradu je bilo ovog puta korektno, fair, nema tu šta. To ti kao Beograđanin kažeš, ja bih volio da čujem iz drugih... Znam, možda neko ima primedbu, neka kaže. Mi smo evo 2 godine zaredom dolazimo u Beograd na takmičenje, u stvari ovo nam je 3. godina, pardon. Uvek smo dobro dočekani, uvek je korektno bilo suđenje, organizacija je uvek na nivou. Ja vam se zahvalujem na gostoprimstvu i na svemu. Bravo. Veliki ljubitelji ovih ptica i lepo je da smognemo snage, para i svega ostalog da se skupimo ovako i da se podružimo prvenstveno. Ptice su samo nešto što nas spaja, a mi treba da pokažemo koliki smo ljudi, koliko smo velikog srca kad u ovakvim vremenima imamo s nečim da se zanimamo i da odvojimo deo života, vremena i od porodice i od ovoga za ovo. Ja mislim da smo ovo uspešno priveli kraju. Mi smo se potrudili da organizacija bude koliko god može, ipak je to tekuća stvar, da se to sprovede kako treba i da dan stavimo tačku sa ovim proglašenjem, da ne ostane ništa, nikakvih repova. Vreme za primedbe, za neke komentare ste imali, ostalo nam je ovaj lepši deo, nekome čestitke, nekome više uspeha sledeće godine. Svima, nadam se, ja mnogo naučim na svemu ovome svake godine i svako takmičenje propratim, ne samo Slavojare, već uvijek se čuje nešto pametno i za pesmu, i za odgoj, i za druženje i naše probleme. Krenut ćemo od starih ptica. Od starih ptica, znači 4. mesto Zlatko Ignjatović. Vi to dodeljujte. Nema diploma. Ima, dajte. Samo diploma. Zlatko Ignjatović, diploma, dobija diplomu. Da samo bude jasno, znači ovo je rangiranje na našem takmičenju ovde, znači ima drugo kad se boduje tamo za dalje. 3. mesto Dragiša Nikolić, 76 bodova. Ako još je znate ga poljubim. Volio si ju. Drugo mesto Zlatko Ignjatović, 115 bodova.
Grčiti pekar. Ovo ću ja da predam. I prvo mesto... Malo tišine, molim vas. Molim vas. I prvo mesto... Bilgin Ajdinc. Slikaj nas, molim te, i primi ovaj pekar. Okreni se vamo da te slika ovaj. I pazi da nas uvaćaš dobro. Evo, ja si znaš sad ovo. Čestitam još jedno. Evo ti ocenska. Junior i pojedinačno. Gdje su ovi moji pomoćnici? Dile, podeli ocenske liste preostale. Ocenske liste. Mladi pojedinačno. Kod mladih pojedinačno. Čekaj malo, Joco. Kod mladih pojedinačno od 19 ptica ocenjeno je 19 ptica. 10. mesto Zlatko Ignjatović, 63 godine. Negdje ostala još jedna ta. Evo Timotijević. Biće Zlatko, biće negdje. Diplomi lisu. Nemoj da okrećeš da nije. Idemo dalje. U stvar, nema diplome, izvinjavam se. Preko 70 bodova ima diploma. Biće 92 boda Saša Timotijević. 100 bodova Zlatko Ignjatović. 103 boda Jeton Arifi. 104 boda Kemal Rejhan. 105 bodova Bratislav Karajović. Branislav, izvini kako sam napisao. Karajović. Hvala kume. Ništa. Košulja. Jeton Arifi 119 bodova. Arifi. Čija? Imate drugi. Krstić Siniša 126 bodova. Staniša. Ajde, vidim ljudi više. Treće mesto. I treće mesto. Bravo, Staničo. Drugo mesto Bane Karajović 130 bodova. I pekar ide za Bane. Ne samo diploma. Izvolite, Batabane. Evo rukama ispred. I prvo mesto Kemal Rejhan 134 bodova. Kemo, brate. Ovaj što nam vadio, jebote svake godine. Ovaj svake godine da uzima. I treba. Jele? Sad. Sad ne daj. Imaš još juniore parove. Mladi parove. Kemo, ocenska. Slikaj se. Branislav Karajović. Će ovo robiti? Odi ko strica da se slikaš. Branislav Karajović. Ovi ništa ne ulepo. Ofrti ga niže, da se vidi malo niže, da se vidi pekar. Dobro. Evo još jedna lista Kemo. Šta je sad ovo? Mlade ptice parovi. Samo kreći. Peto mesto Arifi Jeton 111 bodova. Timotijević. Zlatko, ocenska. Četvrto mesto Oliver Momirović 122. Oliver. Ocenska. Dedović Božidar. Bane Karajović, treće mesto 146. I pekar. Radmilo. Drugo mesto 147 bodova Saša Timotijević. Ogreba si ti mnogo pače. Slikaj ovaj moment, molim te. Biće sjajna slika. Odi ko čiče malo se da se slikuj ga. Slikuj ga. Ajde.
I prvo mesto, znači prvo mesto 174 boda Oliver Tomirović. Gile, podeli ove Bane, jesi uzao ovo još? Bane, imaš još. Znači, Oliver. Djeto na rifi. zapisni kao katon. Miša. Saša Timotijević. Kemo. Kostadinović Aleksandar. Pticu takmičenja, znači proglašena je ptica od Kemal Rejhana sa 134 boda mladih pojedinaca. Ovo se stvarno navadio, ja se želim, ali ovo se navadio. Izvoli. Ajde, slikaj se tu. Stani ovdje se slikaš sa špicom. Zeko, uzmite naš, Zeko. Ovo Zeko. Ajde, sedmo, ajde se. Slikuj ga. Zapisnik sa ovo, svi zapisnici. Izvešte u njihovu, pa ćemo dve kole postaviti tamo. Vero pekari da onda. Kemo, drug moj, evo tebi jedno da imaš dole.